Sremska Mitrovica je grad sporta, pre svega odbojke. Zahvaljujući tome, Odbojkaški savez Srbije odlučuje da se u gradu na Savi realizuje projekat Moj prvi smeč, koji za cilj ima razvoj i popularizaciju odbojke za dečake. Najmlađi Mitrovčani su za gledaoce gradske M televizije otkrili zbog čega vole baš ovaj sport. Odlučio se trenirati na to što dosta mojih drugara je bilo trenirao odbojku i izgledao je kao veoma dobar sport da počne treniram i veoma zabavno. Pa, zato što je moja sestra se upisala na odbojku, pa sam ja želela da treniram odbojku s njom. Htio sam da treniram ovde zato što mi je delovao najzanimljiviji ovaj sport. Pa, odbojka mi se jako sviđala, pošto uvek sam voleo da radim takve stvari što se radi u odbojci. Mislim da je odbojka najlepši i najbolji sport na svetu. Društvo, svi smo se dogovorili da dođemo ovde u školu našu da treniramo. I sviđa mi se sport. Treniram odbojku zato što puno mojih drugara igra odbojku i zato što volim mnogo da se družim sa njima. Osnovci iz celog grada besplatno treniraju odbojku u sali osnovne škole Slobodan Bajić Paja 3 puta nedeljno, a Odbojkaški savez Srbije za svu decu i trenere obezbedio sportsku opremu. Škola odbojke je poznata širom regiona. Mi svake godine imamo minimum bar jednog reprezentativca u mlađim nacionalnim selekcijama, ali rezultati nisu jedino ono na što se mi fokusiramo. Mi smo fokusirani na psihosocijalni razvoj dece. Nama je bitno ovde da se oni lepo druže, da pronađu neke nove drugare, ali isto tako i da steknu neke osnovne sportske navike. Škola odbojke već dugi niz godina ima punu podršku od grada i gradske uprave, a uz ovu podršku Odbojkaškog saveza Srbije, naš motiv i želja za radom će biti samo još veći. Lokalna samouprava rado podržava ovakve programe. Ovde su danas deca uzrasta od 1. do 8. razreda, to su neki prvi početni programi. Rad se odvija u 3 grupe i tu se stiču neke dobre navike, kako vezane za sport, tako i za samo poimanje odbojke. Neke od ove dece će postati vrhunski odbojkaši, a neka deca će naučiti neke korisne i dobre navike, popraviti svoje zdravlje, družiti se, jer period socijalizacije i opšte zdravstvene kulture na ovom uzrastu jako je bitan. Sremska Mitrovica ima dugu i bogatu tradiciju u odbojkaškom sportu. Potvrda da se radi kvalitetno i sadržajno sa mlađim kategorijama je i ta što su mladi Mitrovčani deo selekcije nacionalnog tima.